Evo nas, da vam ispričamo jednu istinitu priču. Kaže, učiteljica đacima. Kaže, prvo što primijetite kod mene, odmah mi recite. A ja ću vam reći šta ćete biti dalje u životu. Kaže, ova mala Fata, ja sam primijetila vašu lijepu dugu kosu plavu. Ti ćeš kaj Fato biti, ona je frizerka. Kaže, mujo mali, ja sam primijetila, imate savršen osmijeh, lijepe zube. Ti ćeš kaj biti kaj stomatolog. Kaj je suljo, nema veze, kaže, znam kad da ću cijeli život kaj vust krave. Dobri su fori, majku jebo, kad ušteljci.